Pozdrav čituljka! Danas čitamo Kompjuterske igre braće Zec. Zvonko i Zdravko Zec bili su braća. Bili su kao i svi drugi zečevi u šumi, sem što je Zvonko imao naročito dugačke uši, a Zdravko naročito dugačke sekutiće. Kad je bio mali, Zvonko je sanjao da postane prvak velikog drveta u sankanju, ali da bi učestvovao u prvenstvu na snegom pokrivenom bregu u blizini velikog drveta, morao je da nosi zaštitnu kacigu, a Zvonko nikako nije mogao da ugura uši pod kacigu. Preklapao ih je preko glave, smotavao, izvlačio ispod kacige, sve uzalud. Uši su mu bile predugačke i nije mogao da se takmiči. Što se tiče Zdravka, kad je on bio mali, sanjao je da postane slavna TV zvezda, pa da snima reklame za zubnu pastu Beli škrgut. Zdravko je voleo tu zubnu pastu jer je imala ukus šargarepe, ali njegovi zubi bili su preveliki i za reklamu zubne paste. Ispunjavali su ekran, pa nije bilo mesta za četkicu i pastu. I tako, braća Zec morala su da se pomire sa sudbinom. Ostavili su se svojih nemogućih snova i rešili da pronađu neki put do uspeha, bez obzira na prevelike uši i zube. Imali su u kući kompjuter s kojim su se igrali po ceo dan. Bili su jako domišljati u tim igrama. Tako bi Zvonko legao na pod ispred kompjutera i na ekranu nacrtao niz zečeva sa povelikim ušima. Baš su zgodni, rekao bi. Onda bi Zdravko na ekranu nacrtao niz zečeva sa povelikim zubima. Eto, sad imamo 2 tima, rekao bi. Onda su 2 brata smislila pustolovnu igru uterivanje zečeva u tamnicu. Igrali su je na kompjuteru bez prestanka. Nekad bi čarobnu mrkvu osvojile ušonje, a nekad zubonje. Tako su braća Zec započela svoju uspešnu karijeru kao sastavljači kompjuterskih igara. Presnimili su kopije igre zečeva i tamnice za sve svoje prijatelje iz velikog drveta. Onda su ovi o tome pričali svojim prijateljima i ubrzo su braća Zec dobijala poručbine da sastave igre za medvede i miševe i gliste i sve druge redom. Na kraju su braća Zec otvorila privatnu agenciju kompjuterskih igara na drugom spratu velikog drveta.